E, Boški! E! Djas, kako si? Evo, dobro. Otkud mi? Evo, dobro, jedna kandidatu. Nemam poligon, pa me ovi za auto rada pozajme. E, lepo. Šta ti radiš tu? Pa, slično, ovaj. Doveo sam čeka Đorđe, hoće da polaže isto vožnju ovde u auto, da. Đevoku? Da. Pa, znaš kada će taj položit? Pa, ne znam. Kad moja baba Joka bude prezom pobjedila na Mišeluku. Prezom na Mišeluku da, kad bude pobjedila. Opa! O, ovo je vozi ko sena je. Boškić, Boškić, sačekaj me malo, rekao mi instruktor da mogu još jedan krug. Autoškola, autorad. Rad i samo rad. Palte vozilo. Palte vozilo. Nešto ne valja ovaj auto, neće da pali. Bož dvojka da ne valja! Bož dvojka ne valja! Bož dragi, ko meni dolazi na Božnju?